Mind kao mozak, mind kao mašta, mind kao glavni tvorac i pokretač, mind kao sinhronizacija mirisa i ukusa, nepresnosnih želja i traganja za nečim novim, nedodirljivim, neodoljivim, a opet dostižnim, da vidimo šta je ovdje, šta to ekipa TV džentlmena i magazina ovdje radi. Na Čukarici pronašli smo prelepi kuzina, kafe, restoran Mind i želimo dobrodošlicu Sanji Jevtić, koja je ovdje zadužena da prva kaže gostima dobrodošlicu. Hvala vam na ovom divnom prijemu. Sanja, da predstavimo šta je to Mind, kafe, kuzina i da kažemo šta ćemo nas dvoje sada piti. Ovako, dobar dan još jednom. Ovaj restoran Mind postoji nekih godinu i po dana, možda malo više. Mi smo negde već postali, da kažem, prepoznatljivi za početak, da kažem, po bašti, koja jako lepog izgleda, prostrana. I ja bih za početak pozvala naše sugrađane da tu prvu jutarnju kaficu, upravo možda čak i ovu domaću iz Peska. Ovo sam i htio da vas pitam. Lokacija je Čukarička opština, odnosno Čukarica, Banovo Brdo, Betex tržni centar, tu piše 42A Požeška. A šta je ovo što ja sam presrećan da ovako nešto dobijem u Beogradu? To je takozvana domaća kafa koja se priprema u Pesku na nekih 300 stepeni, ali ja ne bih možda ništa posebno dalje otkrivala iz razloga što upravo želim da nas posete naši dragi sugrađani i da na kraju krajeva se sami uvere i sami prisustvuju u toj nekoj pripremi ako žele da baš saznaju svaki detalj oko toga. A vizuelno je jako lepo, a ukus je prelep. Ono što vidimo ovdje, ovaj prelep ambijent Mind restorana, i vidimo tu sjajno osoblje i voće i kafe i vina i divan jelovnik, a možemo da kažemo ništa to nije skupo, dostupno za svakog. Apsolutno tako. Ja opet kažem, pored ove jutarnje kafice koju toplo preporučujem, mi u ponudi imamo voće, sveže voće, da li je miks ili solo, to je sve po izboru, koje se pravi u Vitamin baru koji je jedinstven, jedini u Srbiji. I naravno, posle svega toga, ili pre, kako ko voli ili želi, lagani doručak. To je ta neka jutarnja varijanta i predlog za jutro, a kasnije ručak, znači naši specijaliteti koje toplo također nudimo, su svinjska rebra, 12 sati kuvana pod vakumom. Svinjska rebra, 12 sati kuvana, bravo. Da, tako je. I nešto što generalno ljudi jako vole da konzumiraju u našem restoranu su takođe pice, koje su upravljene po recepturi najpoznatijeg pizza majstora italijanskog. Ja bih recimo otkrila neka dva naziva koja su jako tražena, to je pizza Bianca Star, Bela zvezda, i Baget Italijan. Ali definitivno ne bi otkrivala tu recepturu, jer to sve nešto je neki naš pečat i prosto ljudi treba sami da se uvere u ukus. A vina? Vina, naravno naše vino, domaće vino, vino kuće, Kasteljano, koje se pravi na Kosmaju. I negde generalno je to nešto što se konzumira, što se može konzumirati kod nas i vrlo retko još gde, tako da to je još jedan razlog više da uz, da kažem, neku laganiju večeru ili ručak popiju po čašu vina Kasteljano. I da kažemo da ovaj prelepi restoran sa divnim ambijentom, originalnim interijerom i arhitektonskim rešenjem je kako za pojedince, tako i za grupe i kompanije koje mogu da dođu, da imaju svoje proslave. Da, naravno, ja se izvinjam. Htela sam da napomenem da postoje restoranska sala u kojoj se mogu organizovati manje proslave, što znači manje svadbe, rođendani i tako dalje. Mislim, sve to nešto je, da kažem, u mogućnosti. Drago je Sanji Jevtić, veliko hvala što je ekipu pronađite na Čukarici TV magazina pozvala na ovu divnu kafu. Mi smo na lokaciji 42A Požeška, Betex tržni centar, Čukarica, Beograd. Svako ko može, može da dođe, ambijent divan. Pogledajte, dragi prijatelji, dragi gledalci, Sanja i ja ovdje ostajemo i pozivamo vas, pridružite se nama ovdje na Čukarici.